prema, tu će nešto da se sadu. Da, jedna kasa za trotoara, evo je ovamo. Velika je površina. Sve ukupno vredno 40 miliona. Sada nije bilo ni jednog incidenta. Šta radimo, šefe? Povezujemo svetilje. Dobro jutro. Farba je pušta. A što, menjate li nešto? Povezujemo. A? Povezujemo. A, bravo. Za vas uvek ima rabote.